11. maja imamo najvažnije izbore posle 2000. godine. A zapravo, to nisu čak ni izbori. 11. maja mi imamo referendum. I 11. maja ne takmiče se, kao što neki kažu, 20 lista na ovim izborima. 11. maja imamo zapravo samo dve liste na ovim izborima. S jedne strane, to su radikali, i s druge strane, to je lista za Evropsku Srbiju. Nema više lista, samo su dve opcije ostale, dve opcije za koje će Srbija odlučiti ko će u naredne 4 godine da vodi Srbiju. Radikali, oni traže vaš glas da bi poništili sporazum koji su naši junaci Božidar Đelić i Boris Tadić potpisali u Luksemburgu o pridruživanju Evropskoj uniji. Oni žele da taj sporazum ponište. I 11. maja, s druge strane, imamo listu za Evropsku Srbiju koja traži vaš glas ne zbog nas, već zbog vas samih, zbog vaše dece, zbog više posla, zbog većih plata, zbog pobede Evropske Srbije. O tome se radi 11. maja. To je taj referendum.